si banku istom danu. Koliko? Pa taj isti. To priča neki Majer, neko mi pokazao na telefon. Kaže, mi napademo banku ovdje, ja i Steve, policija dođe, a mi samo siđemo dole, 25, napademo tu banku, dođe policija, mi pobegnemo, pazi, molim te, idu nizbrdo i a napadaju ko, banku. Ko priča to? Neki Mike. Aha, a znaš ti njega, Mike Majkić? Ja sam, ne znam da sam čuo, ja nikad nisam vidio, ja ne znam. On kaže da me zna, tamo rekao u jednoj emisiji. Da. Da. Mi smo snimili s njim jednu emisiju. Ja ne znam, dakle, ne mogu da se sjetim. Uh-huh. On je možda tamo, ako nije iz njegovog onog kvarta izađe, ne mogu da ga znam. Jer ja znam otprilike ove ljude koji su normalno se kretali. Znači da on bio negde, ja ne znam kako. Ne kažem, ali vidim da li i on laže. Nije ovako loš čovjek, vidim, ali vidim da laže, pa ako ti, pazi, molim te što vam priča. Napad ja imam banku, pa policija, mi pobegnemo dole, pa napadimo drugu banku, pa mi onome kažemo, a on kaže da uđemo, no, a mi, pazi, molim te. On priča kao da priča neki film od Fellinija. Neku komediju priča. Gde to ima, bre? I on napad banku. On napad nekad banku. Nije to pomislio nikad, nije taj tip uopšte. Nije. To je Steve što je radio, to je na kraju njegovog života. Upoznao tog legionara, tog dečka, legionara bivšeg Francuza, i ovaj ga nam ubedio da odu, ovaj pokušao upali 2-3 puta u žutar, jest. Ja sam vidio, sa klinicima bio na moru, ali sam znao da se o njima radi. Napravio sad trpezu žutar, dobro, uzeli mnogo zlata, jeste. Ali to je sve kratko trajalo i na kraju. I oba dvije su mrtve. Ovaj skoči, pogine, razbije se ko žaba, ovo ga ubiju kako su ga, vidi na jednom ubili ga, ništa, stoje, ništa, gotovo, maš priljubati. Eto kako se završi izvojica. A nije bilo kao na onom filmu, da on treba da ode negde, da u neki helikopter ili negde? Pošli mi na boks, ja i neki Mića Olencija. I malo zakasne, svjetsko prvenstvo u 7. kategoriji. Idemo po nekoj sali. Mi stigli na jedno 100 metara, a svi vide od sale ovamo. To sam već pričao, nekom sam pričao. Tako, gde ćeš? Makar nije nešto s menom, znaš, ne znam. A ja nemam pojma, zašto je da je to on stvari biti. Pa, hajde, bre, ma nemam, nisam nervozan, a onako nekako pričao, komuta. I hajde, ma jeo, kaže, i ode budalo. A mi bez zakaz. I mi, i pazi sad, kaže, ja pomislio, kako se tako smanjio Bog te tu. A on bio veći od mene malo, nije mogo, ali veći od mene bio malo. A sad meni dovde, Bog te tu. I ja to pomislio. A ovaj meni kaže, kako onako mali, zamisli. Da se čovjek od muke, od neizvjesnosti, on je znao da ga traži sad, krije se. I poslije možda 15 dana ubio ga na ležu. I to kaže šetio i op, kubu dalo. Eto viš kako je. Eto. Znači, od one napetosti, je nemoguće to. Da ja pomislim, a onda mi kaže. Kaže, vidi kako mali, preko Bog nebo, ja to pomislio. Kako još tako smanjio, Boži Gospod? Ja gledam. Eto. Nisam to znao. Valjda, oni procesi, oni nervi, ko će to znati. Nisam stručnjak za anatomiju, ali baš manje od mene Bog. I on to, ko se to isto, ovaj frajer, sa mnom što je bio, ko se to istu stvar. Eto. Čovjek se razbolio od toga. Nemam pojma. On je bažičajno bio i ovako, on je bažičan bio, malo budale bio, malo prost bio, nije knjigu pošto života. Pa došao seljačić, došao s otcem, tu odrastu u Francijskoj, šta je učeo neki, meni Dragan kaže, učeo neki mehančar zanak, kada je bio mali, i to napusti, kao dobar boks je bio amater. I podvode s tim lopovima, njih čuo dok oni kradu, daš ako neko ne naiđe, ako naiđe neko, eto kako njegov živo. Jednom pruži ruku, nekim budeža pruži ruku, što je pružio, malo blesa bio. Nije bio pokvaren, ali nije neki kvalitet, lep mnogo bio, mnogo lepo građen je bio. Građen je bio skladno, gledam ja nekom bazenu tamo, ovo Juković nije, nekako mi žiče Juković, ali građen, Bog, to nisam bio onako spako visova, mišiće, ne ono bilderski, znaš ono, ali ono skladno, Bog, to svoje noge mišiće, ali sve skladno, kao maneken, Bog, to ali mišića. Da, on je čak i bio u jednom filmu sa... Moguće, strašno. ...Polbelnom domu. Gledao sam ga jednom filmu, Liga policajca nekog. Jesu. Ono kada će da ubije, gde gore, ili to?